Ženski rukometni klub Sloga iz Petrovca na Mlavi je 15. put organizovao memorijalni turnir Loki u čast prerano preminule i nikada zaboravljene rukometašice ovog kluba Dragane Stojanović Loki. 15. put se sastajemo ovde da, kažem, održimo to sećanje na rano preminulu bivšu našu rukometašicu Draganu i eto, nismo preskočili, hvala Bogu, ni jednu godinu. Roditelji Dragane sarađuju sa nama, a na nama je da bar eto kroz ove turnire, ono što je ona voljela da radi, održavamo sećanje na nju. Imamo pehar, to je ono što svake godine radimo, pehar samo za pobedničku ekipu i dodeljujemo nagradu za najbolje krilo. Dragana igrala krilo i desno i levo krilo, odličan je retaš, je bila jako desnoruka igračica. Tako da, eto, znak sećanja na nju dodeljujemo najboljem krilu jedan skroman, da kažem, takođe pehar i majicu. Danas, kao što vidite, četiri ekipe, tu je Superligaš Radnički iz Kragujevca, odlična ekipa, prvoligaš iz Kraljeva Metalac, zatim Crvena zvezda 2, druga ekipa Crvene zvezde koja takođe ove godine treba da se takmiči u Super B ligi i naravno mi kao domaćini. Mislim da za sad turnir ispunjava sva očekivanja. Vidimo, iako je dalje pripremni period za sve ekipe, ali evo, već vidi se da su ekipe, da kažem, u nekoj poluformi, da dosta trčanja na terenu, dosta agresivne igre, tako da možemo da budemo zadovoljni. Takođe ću napomenem da ćemo sad u pauzi između ove i naredne utakmice imati jednu utakmicu mlađih kategorija, tako da, eto, i našoj prvoj ekipi u sklopu priprema sve ove utakmice i za ove mlađe takođe. Spremamo se za početak prvenstva i nadam se da će i seniorska ekipa i mlađe kategorije ući spremne u naredni ciklus koji nas čeka, a to je takmičenje. Prvenstvo će početi, nažalost, tek tamo početkom oktobra, zato što je grupa gde se takmiči naša seniorska ekipa zbog velike teritorijalne rasuđenosti podeljena na dve grupe, ima mali broj ekipa, u našoj grupi je 7, u onoj drugi grupi je 9, tako da prvenstvo počinje malo kasnije za nas, negde prva, kao što sam rekao, prva nedelja oktobra i vidjet ćemo, ciljevi su uvek bili visoki, znači da uđemo u taj play-off gde se posle te dve grupe spajaju i prvo dve plasirane ekipe igraju međusobno, razigravaju za pobednika cele lige. Pobednik 15. memorijalnog turnira Loki je ekipa Radnički iz Kragujevca. Za najbolje krilo na turniru proglašena je igračica iz ekipe ŽRK Crvena zvezda Isidora Bajić.